Stres može biti okidač za različite poteškoće, za različite naša nesnalaženja. Da li je uvek tako ili ne, čućemo i u narednom razgovoru, ali govorimo o nekim našim, kako da kažemo, opšte prihvaćenim stavovima, o nekim opterećenjima, o nekim rečenicama koje slušamo svuda oko nas i o neprestanoj želji da budemo bolji, da budemo što uspešniji, što ostvareniji u ovom društvu i šire. Te tako, da li taj perfekcionizam je dobar u svakom slučaju ili ne, odgovorit ćemo i na to pitanje. Sa mnom u studiju emisije za Beograd je Milena Milanović, koja je klinički lekar klinike za psihijatriju Laza Lazarević, opet klinike. Jel? Dobrodošli. Hvala na pozivu i bolje vas našli. Šta vi kažete kada kažemo perfekcionizam, kada kažemo neka pitanja društva, odnosno zahtevi društva, okoline i različite rečenice koje slušamo usput kada je vreme, kada nije i šta treba ostvariti? Da li je taj perfekcionizam zapravo dobar ili ne? Perfekcionizam sam po sebi ne može nikako biti dobar jer se zasniva u osnovi na našem očekivanju da budemo besprekorni. A opet, eto, i same ključne začkoljice u cijeloj priči očekivanja koje nas dovode u najverovatniju okolnost da se vrlo moguće neće ostvariti, a eto nama onda i puta do neuspeha ili u najmanju ruku možda ne neuspeha kao takvog, ali u svakom slučaju ne u kontekstu naših želja da budemo perfektni, pa samim tim ako ne ostvarimo maksimum koji smo sebi zacrtali, nećemo biti zadovoljni, a vrlo moguće bit ćemo nesrećni. Što u osnovi svega dovodi do toga da zapravo to samo po sebi nije dobro. Da. A odakle ta perfekcija? Da li se čovjek rađa sa ovakvom osobinom, negde genetski se nasleđuje ili pak u ranom detinjstvu je neko negde govorio da treba biti bolji ili da se mora biti besprekoran? Ja to volim da kažem da se zapravo to genetski nasleđuje od roditelja, ali ne u zapravo DNK lancu, već u onome kako i čemu nas uče od malih nogu, u želji da od nas naprave što bolje ljude. Mi dobijamo i na neverbalnom nivou do druge godine u kontekstu mimika, gestova njihovih, kada nešto pogrešimo da to nismo trebali, to je ono što i najviše ostavlja utisak na mlado biće u razvoju, a kasnije to prelazi na verbalni nivo kada se upućuju poruke: hajde, budi bolji, potrudi se više, budi jak, možeš ti to, izdrži i ostalo, što sve dovodi do toga da dete na tom nivou svojih kapaciteta to zapravo doživljava kao nešto nije roditelj mislio da ne trebam da pogrešim ovo, nego da zapravo trebam da budem perfektan. Da ja nisam dovoljno dobar. Tako je. I upravo iz tog razloga što je njihov dečije mišljenje nije apstraktno, nego konkretno na tom nivou, zato i deca formiraju svoje buduće be perfect iz toga, jer su bukvalno shvatili da to ne smiju nikada pogreše, da nikad to ne treba da ponove, da zaista budu jaki, da budu savršeni i ostalo, što se posle odslikava i na ceo njihov životni scenarij. Mora li da bude u tom najranijem dobu ili može kasnije da dođe u doba pubertete, adolescencije, susret sa nekim ljudima koji su nam važni, eventualno sa prvim ljubavima, koji također pokušavaju da isprave nekog drugog, pa onda ovaj žena ili muškarac budući, odnosno momak ili devojka, nešto potpuno drugačije protumači? Svakako je upravo sadejstvo cijelog tog procesa odrastanja. Toga kako izgledalo kada smo bili mali i šta smo dobijali kao poruke od naših roditelja, pa onda sledi naše odrastanje i sva iskustva koja dobijamo tokom odrastanja. Dakle, sve je povezano. Tako je, prosto kao jedna lančana reakcija teče. To je prosto život, jedan kontinuum. I poenta je upravo u tome da očekivanja i jesu, predstavljaju zapravo neka naša verovanja i neke naše ideje kako nešto treba da izgleda i kako bi nešto zapravo trebalo da izgleda, a zasniva se na našim preživljenim i iskustvenim događajima koji su prosto i služili da možda mi negde dobijemo nekakve smernice
kuda i na koji način trebamo da idemo, od čega da se zaštitimo, ali sve bi to bilo vrlo funkcionalno da prosto su sve reakcije besprekorno ponovljive i da one sledeće će ličiti na one prethodne, a to nije slučaj. Tako da često ta očekivanja se ne tiču realnosti, pa onda prosto imamo prilike preslikavanja naših iskustvenih doživljaja na neku novu situaciju koja nema baš poprilično dodirnih tačaka, ali naše verovanje da zapravo ima dovodi do tog nesklada i eventualno pogrešnih reakcija, samim tim i emocionalnih odigravanja u tom smislu. Da, da. Otprilike, dakle, sada kada roditelj jedan vaspitava dete, sada ili ranije, obično postoji ta rečenica znam ja bolje nego ti i ti si mali ili mala, slušaj. Je li tu takođe greška? Dakle, je li tu takođe taj moment toga nisi dovoljno dobar, slušaj mene, a s druge strane mora da se, kako kažem, dete negde kanališe i usmeri? Pa, apsolutno se tu nalazi jedna tačka ozbiljnog nekog budućeg potencijalnog problema. Jer sama razlika u odnosu ja sam roditelj, a ti si dete, slušaj šta ti ja pričam, stvara jedan neverbalni odnos, zapravo roditeljske dominacije, koji daleko od toga da treba da zapravo abolira strukturu i toga da se zna ko je roditelj, ko je dete, ali ne na taj način. Na ovaj način ja sam roditelj, slušaj ti mene, ti ne znaš, pa hvala Bogu da ne zna dete koga si ti rodio i koji je od tebe u najmanju ruku 20 godina mlađi. Naravno da ti znaš više, ali kada dolazi na taj način i jedna socijalna poruka, to stvara jedan plus minus odnos. Plus ja sam roditelj, minus ti si dete. I to stvara utisak detetu da nije dovoljno dobro i samim tim sutradan formira kod njega, postoji mogućnost da formira kod njega situaciju jednu da nema dovoljno samopouzdanja, da stalno misli da nikad nije dovoljno dobro. I ne samo u okviru porodice i sa roditeljima, nego sutradan i među prijateljima, iako to nije doživeo kao relaciju sa strane svojih drugara i sutradan u partnerskim odnosima takođe. Tako da iz tog razloga takav jedan stav nije svakako dobar u vaspitanju deteta. A šta kako treba? Treba svakako biti u poziciji ja sam roditelj i bilo bi adekvatno i lepo da poslušaš, dajem ti opcije, poštujem tvoju ličnost. Dakle, ti si dete, to je divno što si dete, a ja sam roditelj i divno je to što sam roditelj. I tako se dobijaju ove dve uloge gde je svako u svom kontekstu plus. Da, da. Kako vredno poštovanje. Kako posle lečiti eventualne posledice, dakle, rekli ste, to može biti kasnije i u društvenim relacijama, odnosno, dakle, poslu, sa prijateljima, sa partnerom, da li je posle uopšte moguće ispraviti? Pa naravno da je moguće. Apsolutno svaka greška u naučenom ponašanju je dovela do same greške na taj način što je naučeno. Da bi se nešto ispravilo, treba pre svega da se mapira, da se identifikuje problem, da sama osoba koja ima taj problem osvesti taj moment, a onda i da se poradi na njemu u smislu sa adekvatnim stručnjakom vođenim putem. Nije lako, nije kratko, to je proces, jer je i do samog pogrešnog obrasca ponašanja ili prosto našeg naučenog, iskustvenog, došlo vremenom. Za promenu je takođe potrebno vremenom da se uče novi obrasci ponašanja i nova naša verovanja, a koja će biti potkrepljena iskustvima. Da. Kada kroz iskustva primenimo i počnemo da verujemo da smo mi ipak dovoljno dobri i vidimo u situacijama da jesmo, to nam vremenom stvara jednu novu sliku, novu realnost, novu stvarnost, a to je da zapravo jesmo. I na kraju zaista dobijemo jedan potpuno promenjen način posmatranja sebe i drugih, gde se dobija onda i na kvalitetu života same jedinke. Da.
u duhu te čitave priče o perfektnom koje zapravo ne postoji. Sa druge strane, dakle, imamo određene životne postulate, neka razmišljenja okoline, neka očekivanja i neke tako, neka tako nepisana pravila koja opterećuju sve nas ponekad. Šta vi kažete, gde smo kao društvo kada je u pitanju različitost ljudi, jedinke, izbor, ovo hoću, ovo neću, neću da pripadam masi, neću da razmišljam kao svi ostali, neću da poštujem ono što svi misle da je ispravno. A da ne govorimo o anomalijama, nego govorimo o ovim moralnim vrednostima, na primjer, ili nekim, kako da kažem, vremenu, po znacima navoda, za određene stvari. Pa, znate kako, jako je teško govoriti na konkretno tu temu, pogotovo u današnje vreme kada neki opšti sistem vrednosti je malo poljuljan u najmanju ruku i kada vi danas uzmete možda neki sistem vrednosti pod kojima su naši roditelji nas vodili ka putu odrastanja, to danas je neko novo vreme i neki novi klinci koji odrastaju na neki drugi način. Evo, već u samo jednoj generaciji je velika promena, a da ne poredimo šta je bilo pre 50 godina i danas ili više. Tako da prosto nova vremena stvaraju i kreiraju neke nove sisteme vrednosti, pa kakvi god da su oni. I da uopšte ne ulazimo sad u taj deo da li su oni zaista vredni. Kako možda klincima, ono kako smo mi, čudno i arhaično. Tako je, i neshvatljivo u najmanju ruku, možda čak i neprihvatljivo. Tako da onda pod tim sistemima vrednosti, možda nekim novim, stvarno je teško i govoriti i odgovoriti na očekivanja sredine šta bi trebalo mi da radimo. Ali su očekivanja nešto što svakako stvara pritisak, jer zapravo je vrlo ne indirektno, nego direktno su to kreirana pravila ponašanja, što opet na neki način ugrožava jedan proces slobode i mogućnosti izbora. I samim tim tu neku kreativnost u samom startu ume i može da uguši, a ako ne odgovorimo na jasno definisana pravila, onda opet nismo ispunili to što se očekuje i eto nama opet nezadovoljstva i opet sve iznova. Dakle, sama ta očekivanja sredine su na neki način toksična i šta onda sad tu treba raditi? Opet identifikovati kako i šta i ko od tebe očekuje. Nije baš ni toliko ni važno da razumemo zašto ili kako taj neko očekuje, ali treba da razumemo i da se mi distanciramo u tom nekom smislu šta mi zapravo želimo i da li mi zapravo želimo slobodne mogućnosti i da iskoristimo sve ono što može život sa lakoćom da nam pruži i lagodno živimo ili da prosto se uklopimo nekako u ta četiri zida u okviru kojih treba da ispunimo ta određena pravila koje veoma često nismo ni u mogućnosti. Da, i da li smo srećni sa tim pravilima? Ja, to je tek pitanje. Da, da. Hvala puno na izdvojenom vremenu, Milena. Evo, dakle, s vremena na vreme se viđamo da pokušamo da svi nekako dobijemo odgovore na različite pitanja i da se svi bolje osjećamo. A verujem da vi uspešno to radite u okviru klinike i da nekim ljudima koji trenutno se ne snalaze nekako pronalazite zajedno sa njima pravi put. Hvala vama na pozivu još jedan put. Imamo stvarno sjajne rezultate i ja sam veoma zadovoljna. Tako da to stvarno funkcioniše kada se lepo radi i u klinici i van klinike. Hvala još jednom na pozivu. Hvala i vama.